Kaj treba, sine? Trebaš se spustit. A trebaš se spustit, moraš na rikverc. A onda neću znati. Moraš pipat s nogom kam ideš. Ja ću ti govorit kuda ideš. Eto, možeš ti govorit, ono pipa rano, rano, lijevo, lijevo. Ok. Još malo budi nogu van. Skoro si na mreži. Bravo, stari. Stari, kaj ima kod tebe u životu? Ne znam. Kak ti u vrtiću? Dobro. Čak smo i promučali životinje, male, paukove, mrave i puše. Puš je jedan bio. Vidio sam na onom jednom panovu da ste razgovarali o tome što želite biti kad budete veliki. Što ti želiš biti? Spider-Man. A što je Simon napisao da želi biti? Čovjek sa pingvinima. Ajmo na slatkić. Aha, može, hoću vode, skuren sam. Dobro, sad je bolje malo. Ne ide ništa. Thanks. Zato morate na setu imati pomoćnika uvijek, jer inače kak ćete? Kak ćete snimati i pit istovremeno, ne? Ko, ono, treća ruka jedino ako izraste, onda možete čep. Ovoga. Nismo se vidjeli neko vrijeme pa rekao, ajde malo da snimim nešto ovako kratko. Kraćak ni neki video, možda više kao neko opravdanje, makar nikog to ne zanima, niti ići i problemi. U najkraćim crtama, znači ova zima nam nije baš najbolje krenula, pa niti proljeće. Daniela je na bolovanju već par mjeseci radi leđa, ne radi, nikud ne idemo i zato ništa niti ne snimamo i onda zato i nema vlogova, ne. Tako da eto, htio sam vam sam to reći kratko da znate. Sad smo tu na Prisavlju, Max se igra tam, našao si nekog frenda, živi smo. S tim frendom. S kojim? Kaj mali ima igračku koju Max hoće. Aaaa. I onda kad smo išli kupit nije bilo. I sad je skužio da mali to ima. Mali ima igračku? Da. I odmah moj najbolji prijatelj. Da, da. Daš mi da vidim, ovaj mali sam ovako otvorio torbicu, evo. Da, to je, dovoljno. Ko blago neko, da. Uglavnom živi zdravi, Mija je u svom nekom džiru, navršila je 14 godina, umeđu vremenu. Cijeli taj neki format se mijenja polako i to je onak bilo neminovno. Tako da ja sam sad trenutno u nekakvim premišljanjima šta radit dalje. Mislim da ću se baciti u nekakvu produkciju short filmova, možda pokrenem nekakav podcast, imam ideju već. Tako da eto, pratite nas. Ako niste pogledali starije videa, ako ste friški na kanalu, krenite od prvog videa pa prema zadnjem pa ćete vidjeti malo ovoga u kojem... kakav je bio setup na početku, šta smo radili, kud smo sve brijali. A eto, što se tiče tih naših vlogova, ja se nadam da će se i nama situacija u dogledno vrijeme malo oporaviti. Kad Daniela završi taj neki 18. ciklus terapija, možda nekud i krenemo u nekakvu avanturu. A velim, ja ću vlogat sa ovak nekakvih evenata gdje me neko pozove ili sa ovom mojom ekipom kad idemo nekuda. Ne znam, bacam ovak sad. Uglavnom, tu smo, pa se vidimo, ne? Sada mi trebam prekinuti, jel? Valjda sam rekao sve što sam mislio reći. Čemo ići na ćevape, ono, tam na re. A mi je? Reći ćemo da smo bili na ćevapima. Drugi put kad idemo iz kuće, da možda i padne na pamet da ide s nama, a ne da ostane. Znaš, ono, ak si s nama, onda ti je dobro. Znaš, ono, ak si solo, onda si on your own, ne? Kuhaj. Ja veze, oče mi je donac. Kaj zbilja, a? A ja sam otkrio tvoju buksu za slatkiš. Sad idemo, fakat. Peace. Sve ovo računa kao vlog. Ovo vlog ili...